kaže čerkama, mama, viđam se malo sa našim komšijom. Alo, bre, on mogo bi otac da ti bude. Ali, mama, godine nisu važne. Mislim da me ne razumeš. Jao. Ej, pričat ću jedan jako glup vice, a najviše sve tvoje glupe vice, realno. Dolazi čovjek kod doktora i trese se skroz. Trese se. Dobar dan, šta kaže? Doktor, ja se tresem, jel to ima veze s tim što me otac pravio na veš mašini? Bože, gospodine, svašta, pa mene otac pravio na gramofonu i nije mi ništa. Nije mi ništa. Nije mi ništa. Šta si neki htio da ispričaš, molim te? Šta si mi ispričao tokom reklama? Neku budalaštu da verovatno ili neki vic. Ili živu istinu. Naš drug ćira, ritam srca, on je iz Aleksandrovca rodom i sad priča meni, kaže, Priko, kaže, bio kod nas jedan držao pečenjaru, kaže, zove se Mijajlo Grbin. A kaže, imao jedan prodavao autodelove, pored autoputa i ulje, motorno i kozmetiku, zove se Mirko Pupin. I došla učiteljica nova da predaje decama u školi. Kaže, ko će da mi kaže ko je bio Mihajlo Pupin? Ustaje mali, kaže, učiteljice, pošto ste vi novi, pa da ve objasnim. Mihajlo je Grbin, a Mirko je Pupin. Evo jedan kratak. Evo, Dorica, molim, jedan kratak. Evo jedan kratak, a sada. Kaže, pomfrit je pomfritica u tanjiru. Ono dvoje. I kečapa malo. Onako, mrvica neka, kap. Kaže, pomfrit po fritici, e, ajde da se seksamo. A kaže, šta si bez obraza, beži bre, imam kečap.